Dobrodošli u novi Žiška podcast. Danas smo pripremili za vas sve što ste ikada želeli da znate o akcentima. Bilo da je u pitanju vojvođanski ili vranjanski ili beogradski, šta akcenti govore o ljudima? Bonus drinking game, svaki put kad kažemo kursadžije možete da pijete, a sa mnom je danas soda, zato što je čovjek rekao, pa realno ko će drugi, je li tako? Da, rekao sam realno ko će drugi, ali dobro. Vi slušate Žiško podcast. Ok, prva stvar koju moramo da rešimo je da postavimo definiciju u smislu ne pričamo onim dugosilaznim, dugouzlaznim akcentima. Tehnički, ova epizoda je o akcenatskim sistemima. Mm-hmm. Dobro. Što ni, ona, je totalno bi bilo drugačije kada kažeš nekome kao, ti imaš akcenatski sistem. Da. Pa i dobro što ne pričam o tome, jer ja baš sam slab sa time, uzlazni i silazni. A nisam siguran da li bi bio ono toliko interesantan podcast. Jer ih ima samo četiri. I onda, da, bilo bi kratko. Prva stvar koja je interesantna meni kod akcenata je da osoba koja ima akcent, to jest osoba sa akcentom je u stvari osoba koja je promenila sredinu, da. Zato što ljudi u svojim domaćim sredinama nikad ne kontaju da imaju akcente u stvari. I meni je to prvi put sinulo, bio sam na predavanju jednog profesora retorike koji je pitao za 10 minuta ću vam reći ko se ovde preselio iz drugog grada. I onda je ono zabašurio nešto nekim još pitanjima i onda je pitao ko ovde ima akcenat. I onda je bio u fuzonu svi koji ste se digli, vi ste u stvari iz drugog grada. I me je tek tad sinulo kao, da, o moj Bože. Tako da, ono što mene zanima Soda i zbog čega sam uopšte napravio podcast, jeste da smo mi Beograđani blaženo nesvesni svog akcenta. Pa otkri nam kako zvuči Čuo sam da se razloče na beogradski. Ne znam, sad, pre nego što sam ušao, pamet mi je pamet, da li je beograđanski zapravo ovaj Cane? Uf. Ili ne? Pa ne, Cane ima svoj akcenatski sistem. Ono, postoji, ono, ne znam, svaki od ovih koji smo već pomenuli i onda odvojeno Cane. Ono, ako pišu udžbenik ikada, ono, molim vas napišite ono njemu odvojeno sve. Pa to ne znam, meni... Ne mogu da kažem šta je tačno beogradski akcenat, jer ne znam puno ljudi koji su baš beograđani, a s druge strane, nekako u mojoj glavi ja beograđanski akcenat povezujem više sa nekim ono, dizelašima, gaserima, ne znam, kao više je to neki, ono što bi rekli, sociolekt, recimo, ili tako nešto. Sociolekt. Inače, ovo je vrednost podcasta koji se istražuje. Šta je sociolekt? Pa, to je ono, način na koji govori određena društvena grupa. Da, recimo, gaseri, onako, imaš Lukonija, recimo, na TikToku koji kao glumi gasera i onda za da, to on nabaci određen da, akcent. Da. A interesantno je jako da je to u stvari isti akcenat, ja bih rekao, kao Krimosi 90-ih, odnosno to je akcenat, na primjer, Kristijana Golubovića, ili čak ako se vratiš ono, u Bebe show, to je ono, Baki da, Sine, da, jel? Da. To je taj neki ono, nabrijani, ono, veoma visoka energija i malo pričaš ovako, a razlog zašto pričaš ovako je zato što ono, želiš da izgledaš opasnije. Da. Opasnije, jel? Pa da, jel to onda pravi, šta je pravi Beograđanin? E pa, to je pitanje za milion dolara, ali interesantno je da u stvari postoji totalno drugi akcenat koji ide u paru sa gaserskim, a to je, opet ću iskoristiti primjer sa TikToka, Wolf Tora, koja glumi onu likušu. Dobro. A ona likaša je ona nešto grazno, či ide obično sam... I nešto ima i nešto, kao da... Ali da. Također stvarno cokće iz nekog da. Da, ovaj se podcast pretvori u... Da, ali to je znači sociolekt, odnosno način na koji ljudi, ono... Kao u određenoj društvenoj grupi. Koji ljudi u određenoj društvenoj grupi pričaju. Što je čudno, zato što se akcenti u stvari stvaraju još u materici, odnosno bebe,
mogu da prepoznaju akcente. I radili su jednu veoma komplikovanu studiju po tome da ono, koliko se bebe pomeraju i koliko se uznemire u trenutku kada, recimo, nateraju majku da priča drugim akcentom i versus kao da priča onim akcentom koji inače priča i sad, ako je verovati njima, vići će su se meškoljile bebe nije ovaj drugi akcenat, odnosno mogu da skontaju kada je to akcenat na koji su navikli. Što je sasvim logično kada zamisliš u stvari šta je akcenat, a to je kada bi isključio totalno značenje reči, ti bi i dalje po nekoj zvučnosti, kao neka pesma, kao neka melodija koja prati sve reči bi u stvari. Pa jeste, ritam, intonacija, sve. A da li možda, to, sad mi je palo na pamet kad si rekao za istraživanje sa bebima, da li kad tebe teraju pod sankcijom navoda, da pričaš drugim akcentom, ti u principu doživljavaš izvestan stres, koji onda u trudnoj ženi bi mogao da se prenese na dete i da se onda zbog toga zapravo reaguje tako kako reaguje. Sad mi je palo na pamet možda. Možda. Wow, Sodo, izvoli, pokupi se svoju doktorsku diplomu i nosi tamo kao doktorima. Da li ste kontrolisali za ovu varijablu? Veoma dobro, ne znam, nisam radio ove testove, ali dobra poenta. Ali u svakom slučaju, čim izađeš, čim počneš da, znaš ono kad gledaš bebe, ona, baš klince koji pričaju onaj britanski engleski, on kad krenu ga zavljaš, tipa, Charlie bit my finger, znaš to? I kao ja sam u fazonu, kako ovako malo dete može toliko da kao zavljaš engleski? A u stvari, da, logično je, on samo imitira ono što se... Sad, ti praktično kroz svoju porodicu krećeš da usvajaš ono, prvi akcenat i recimo za mene, ja sam živio s babom i dedom koji su originalno iz Melenaca, blizu Zrenjanina. I pored toga što su imali gomilu lokalizama, imali su, ona nisu imali akcente vojvođanske, ali jesu imali neke reči koje nekada zvuku. I onda se recimo meni dešava kada dođe... I onda se meni recimo dešava kada dođe neko iz Vojvodine, kao što recimo Mihajlo iz Nesanice bio pre neku nedelju. Ja čim čujem novosadski akcenat, ja krenem malo da se prebacujem, ali bukvalno, i onda se ja još postidim, zato što mislim, ona, izgleda mi kao da karikiram, da. A u stvari je samo me povuče kao idem za tim. Pa to, ja sam isto ono bio, sad, u mojoj situaciji, recimo kad sam ovde ili kad sam na faksu gde pričam sa ono, različitim ljudima, koliko god imam akcenat, opet ga ono, malo smanjim nekako. To je nešto što radiš nesvesno donekle. Dok kad odem kući, onda kao da se ono opustim, u smislu pustim se slanca i onda, znaš, samo vozim. A isto tako u Kruševcu, ono, znam neke ljude koji nisu iz Kruševca, koji su recimo sa Kosova i tako dalje, koji pričaju, opet i tu postoji izvesna razlika, pričaju kruševački, a onda kad pričaju sa roditeljima, recimo koji su sa Kosova ili drugarima, onda se vrati. Tako da to je, ono, nema pojma, normalna stvar, vjerovatno. A znaš što je zanimljivo? Zanimljivo je što akcenti u stvari imaju geografsko ograničenje i ti recimo, pričali smo u pripremi, ti možeš da razlikuješ, na primjer, kruševački od jagodinskog, na primjer. Da. Kruševački bolje. Beograđanima to svi, da, naravno. Ali Beograđanima to sve zvuči isto, ali ono što je zanimljivo je kada bi recimo kombinovao ceo taj region, tu verovatno živi manje ljudi nego u Beogradu, na primjer. Beograđani govore u suštini ono sličnim, kao njujorški akcent, znaš, kao, mora da postoji geografska razlika, a ne obavezno veličina ljudi, odnosno broj ljudi u plemenu, kao što bi prepostavio. Pa da, ali mislim, to je odvojeni su, ako gledamo Beograd kao veliko neko pleme, to je, mislim, Beograd. Ne znam da li ima razlike između, ono, ne znam, Mirjeva i Svračara. Ja ih nikad nisam čuo, ali takođe, cela priča sa akcentima je u stvari bila mnogo relevantnija nekada davno, pre mas medija, pre nego što se dešavalo da dolazi mešanje ono, populacije, znači kao ranije je bilo normalno da neko 3 godine ne izađe iz svog sela, kao to je bio normalan život. A mislim da ono, Mirjevo i Novi Beograd razdvaja jedna linija tramvaja i ti jednostavno imaš mnogo više mešanja i ne mogu da se stvore ti ono, izolovani čepovi u kojima akcenti se stvaraju. A da li tim izolovanim onda džepom, recimo kad gledaš pre, čoveka koji
iz nekog razloga dođe iz Vranja, iz Niša ili iz Leskovca u Beograd, da li on ima ono, ne svest, ali da li razmišlja o tome kako priča ili ga baš briga. Ja imam utisak da kao pre, ko bi tako pričaš, baš to, ni, ti si bio u tom jednom okruženju, nisi imao puno interakcije sa drugim ljudima i kao, baš te bilo briga što, znaš, nisi razmišljao, e, oni ovde drugačije pričaju, ja ću sad, znaš, ja pričam drugačije, nisi razmišljao tome kao tako ti pričaš, to ti normalno komuniciraš, ne. Mislim, a sad ovo je dosta paušalna ocena na osnovu ono, nekih, u stvari, pop kulturnih referenci, drama, priča i romana, da je nekada to bilo u stvari daleko veća podela. Kako beše, ima neki onaj čuveni kada otac šalje sina na školovanje u Beč, ali ga moli da i dalje ide u Gunju i Opanacima. A takođe, u toku ovog istraživanja, kada smo se bavili time zašto se određeni akcenti smatraju smešnim, odnosno zašto su prozivani, je taj trenutak kada je Beograd narastao od varošice od 50.000 ljudi i trenutak kada je kao kneževina Srbija onda krenula da raste, kao da se stvorila ogromna razlika između došljaka i kao starih Beograđana, što i dan danas ono nekada postoji. Tako da rekao bih da je nekada u stvari ta podela, kao možda ljudi nisu uopšte imali toliku svest da drugi ljudi pričaju drugačije, ali je u stvari ta podela bila još jača nego ranije, odnosno bili smo nekada više ono tribalni, više regionalni, a danas više nacionalni nekako. Pa da, mislim i ono, to mi je nekako čini mi se da ceo svet ide u tom nekom pravcu. Mislim, verovatno si pre mogao da odeš u Vranje, u Leskovac i da vidiš ljude malo drugačije obučene i ono, a tek da odeš u drugu zemlju. A danas ti je realno, kontinenti su postali, znaš, odeš u Aziju pa kao okej, okay. Čini mi se u Evropi gde god da putuješ sve ti je manje više isto. Znaš što je odličan primjer za to? Šta? Aerodromi. Neko je dizajnirao jedan aerodrom i to su svi aerodromi svugde na svetu, sa izuzetkom ono, baš ono, siromašnih zemalja u Aziji, i to je zato što su to stari aerodromi, pa ovaj nisu, ali svi novi aerodromi imaju istu helvetiku koju vidiš svugde, istu belu i sivu kombinaciju poda, i kao cela poenta je da god da izađeš na aerodromu da se osjetiš kao da si na istom mestu, i drugo mesto gde to ne radi je Amerikanci. Amerikanci koji su opsednuti onim mekanim podovima koje stavljaju na aerodrome, i svi aerodrome njihovi izgledaju nekako čudno kao dnevna soba, da, a ne da, kao, da, ono, kao aerodrom veliko. Mora, kao aerodrom mora da ima ono, nešto, neke nije pločice, ali nešto golo. Da, ali fenomenalno ironično da lik u Reebok patikama i lik u Nike patikama lamentiraju nad, nad ono, a, svetskom kulturom. A, gde se došlo, nosimo panke. Ali, ono, valja lamentirati iz razloga što su akcenti u stvari signal identiteta. Kao, to je, ono, razlog zašto postoji, kako si rekao, sociolekt. Da. Ove, je zato što, u stvari, akcenti su jedan način na koji izražavamo svoj identitet. I sad, i odeće je način na koji izražavamo svoj identitet. I frizure su način na koji možemo da izrazimo svoj sve identitet. Bilo šta što stavljamo na sebe suštinski na neki način kao određuje taj identitet, i čak ljudi su skloni da zaborave to i onda su u fazonu, a ne, ja sam obučen veoma tako da ne komuniciram ništa. Ali to nije moguće, u smislu samim tim što si se obukao na taj način, ti si već iskomunicirao si lik koji ne želi da komunicira ništa ti nekako se oblači, a to je veoma bitna diferencija za tebe. Kada si ti došao u Beograd, koliko si osetio ono, da, ono, promenu identiteta u trenutku kad si krenuo da menjaš akcent? Rekao si da imaš taj ono, to, da, smanji se. Pa, ne znam, nekako ti je bez veze ako dođeš, mislim, ako odeš na predavanje na faksu ili trebaš da se javiš, da pričaš ono, svojim akcentom, ajde, ja ću bi ono, kruševački. Svi profesori pričaju pravilno, postoji taj pritisak, to je neki, ne znam, pritisak, nije sredine, možda sredine, ne znam kako bi se to vodilo. Ali, i onako, malo jeste, kad razmišljaš, blam da pričaš možda svojim. Pogotovo, meni je više to kao na instituciji kao što je faks, da, kao gde opet, još sam ja ono studirao jezik, sreća, ja sam strani izabrao da ne bih onda morao da menjam mnogo akcent, pričam španski i šta.
Jel se Španci pritali srpski malo na španskom akcentu? E, pa da. Ali opet i u španskom, zajedno sam se, jer u španskom imaš ono th i s. Tako da sam opet morao da se odlučim za nešto. I tu mi je čak to je zanimljivo. Tu mi je bilo bez veze. Iako mi je kao lepše da pričam th, zvuči mi kao da se nešto ja sad tu glumim. I onda kažem se... Ja sam imao isti taj trenutak, pošto ja generalno kao kada pričam engleski, ljudi u Srbiji kažu da imam dosta tečan engleski, ali to je u stvari američki engleski koji sam ja pokupio iz serija i tako dalje. Međutim, u trenutku kad sam krenuo da debatujem na engleskom jeziku i kada sam ono jako puno pričao na engleskom sa govornicima kojima je maternji jezik engleski, ja sam shvatio da moj tečan engleski u Srbiji toliko tamo zvuči kao Tarzan koji pokušava da imitira njih. I onda sam svesno počeo da se vraćam na onaj ruski iz krimi filmova. Da, da. Yes, yeah. I want to tell you more about my debates. E, kad ste takvi, onda... Ne, niko ti ništa nije rekao. Ja to, znači, niko ništa nije signalizirao prema meni, nego sam ja u stvari želeo da kažem... između ostalog, to je veoma kvantifikovano u debati zbog toga što postoji engleski kao drugi jezik, engleski kao strani jezik. I onda su to kategorije koje su naslagane jedna na drugu. I onda sam ja u jednom trenutku bio u fazonu, ne, ja želim da komuniciram da sam ja engleski kao drugi jezik. To je ono bitan deo mog identiteta ovde i ja želim da se tako predstavim drugim ljudima. I to nije bilo odluka zato što sam ja hteo da se bolje plasiram, niti sam hteo nešto komuniciram sudijama. To je bila odluka vezana za moj identitet, u smislu ja sam interno donio odluku, ne, ja želim da, kao, ja se ponosim time što imam taj naš akcenat u stvari. Da, da se možda time htjela kažeš kao u fazonu, to je ona priča kad ti kažu, kad znaš nekog isprozivio što ne zna, što ima akcenat u engleskom i bla, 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 onda obično je odgovor kao, pa ja bar pričam dva jezika, kao, ti ono, tu pričaš. Ali, to kad si promenuo za profesore, u stvari postoje neki, ono, ja znam za priče kao ljudi koji, tačnije, ljudi jako brzo skoče na nešto je pravilno i nešto je nepravilno, kaže se ovako, što je, ono, totalno, ono, prvo, ono, možda postoji neki standardni akcenat kao koji bi bio ovo što sad furaju na RTS-u, ali takođe, ne možeš reći nekome ko govori tako u svom kraju da je to nešto nepravilno ili kao na neki način da ga ispravljaš, a mislim da je to nešto što je tek sad, ono, krenulo da se osvešćuje u smislu da ljudi znaju kao, aha, okej, ne bi trebalo da... Da, pa ne znam, meni je uvijek bilo zanimljivo kako ljudi koji se bave jezikom, ono, profesor, lingvisti i to, postoje neki koji insistiraju na tome da kao mora da se čuva, mislim kao mora da se čuva taj standardni jezik i to, ali kako ti nije zanimljivo da proučavaš i da, mislim, da se baviš, da razmišljaš o tim varijantama jezika, jer meni je to, ja volim da razmišljam o tome na, ono, u pravcu kao šta, da li može to dalje da se razvija, kako bi izgledalo da je, ne znam, neki drugi jezik, da je neki drugi akcent standardni, da nemam pojma. Kao šta, zapravo tebi dosta jezik govori o tvom, mislim, na načinu razmišljanja, ali to je zapravo ti svoje ideje pakuješ u jezik i prenosiš ih. I u principu imamo različite akcente, načine izgovora, ono, različite vokabular, kao to je bukvalno imamo različite kodove za jednu istu stvar. I mislim, zanimljivo je, ti možeš do nekada proučavaš ono, tvoje mislene procese, ako baš odemo toliko daleko. za mene je tu zanimljivo, ok, to je sve interno da, jasno, da, točno da. Što si rekao, ali za mene bi bilo interesantno zato što... Ovo je recimo kada kao RTS, kao institucija koja bi trebalo da gradi taj kao jedinstveni identitet, ima onda neki ono, akcenat koji opet, to je problem i BBC-a. BBC English u stvari ne postoji kao akcenat, znači to se uči, voditelji BBC-a uče kako da pričaju, tako da ono, liči da, svi to znamo da je britanski, ali u stvari niko u Britaniji ne priča baš tim akcentom, svi imaju nešto različito. Pa je to sad ona problem ovog Aleksandar i Jugoslavija, da. Gde je neko rekao, ok, tako zvuči da je najlogičnije u jeziku, ali kao niko ne priča tako. Ove, međutim, ono što je meni zanimljivo je kao niko se nikad nije dosetio, kako bi izgledalo da neko iz Vranja drži dnevnik 2? Ono, cela država i kao ono, na vranjanskom akcentu, ono,
čita cele vesti, ali bez ono, ne sad, ovo nije skeč, ja znam da svi ljudi su sad biti znam, hihi, to je baš nešto, tipa opet za ono, vranjanske rabote, ono mogu da zamislim kao da bi napravili ceo content trend od toga, ono, kako, da, kako bi to izgledalo, ali u stvari, ono, što ne bi bilo normalno da ono iz različitih krajeva dolaze voditelji koji ono vode nedelju dana Dnevnik 2 na RTS. Što, meni, sad sam razmišljao i to mi isto palo na pamet, kao da li bi, i to je ono što smo pričali, znaš, koji su akcenti smiješni, da li bi ljudi mislili da je to kao skeč, da je to neka fora, ali onda sam pomislio da zapravo bilo bi kao smiješnije ako kad bi čitao vesti bi koristio svoje reči koje su, znači, iz tog kraja. Da. E, to već ulaziš u, ono, u problem dijalekta i problem sa dijalektima je u tome što dijalekti u stvari se često koriste ono, neformalne reči za mene. Da, da. Jer recimo pričali smo o tome šta je primjer ono, reči koje možeš da uvatiš dijalekt, kako se zove ono što ubija muha? Ja kažem muhomat i čak ne muhomlat, nego muhomat. Ja kao, kao mašina što ti daje muve. U mom selu se zove pecaljka. Kao peca muve, a u kući smo je zvali raspizdač. Ste tukli time? Ili? Ne, pa nije, baš bilo efikasno, zar ne? Ali odličan primjer za to su u stvari nazivi klikera. Mm-hmm. E pa da, ili, znaš šta smo također identifikovali? Kako se zove ono na čemu se kliza? Znaš ono plastično što staviš? Klisko, ja to zovem klisko. A ne, klisko je brand name, to su kao prodavali, mislim, na TV-u po tim. Dupe kliz? Ja sam zvao klisko, ne znam. Sad sam zaboravio, Miloš mi je rekao da je postojala neki, da li kliza ili tako nešto je u Užicu. Recimo, nazivi klikera. Da, ja znam klikeri i kenjci. A kako se zvali onaj sa perom? A, to misliš, ne znam, ja sam zvao običnjak, znači staklenac zapravo. A jeste ga zvali čober nekad? Meduza, bila je meduza, to je porculanac. Koji ima tačkice od boje, kao utisnute. A, mi smo to zvali tufta. E, a porculanac je porculanac. A kako se zvao veliki? Buđa. I džomba? Pa da, tako nešto. A sad, ono, ja pričam kao mi, da, ljudi će kažu nije tako. A za manje ovo setting. Nešto smo mi imali? Ali ovo sad, ono, baš vadim iz malog mozga, ali stvarno smo imali između dve zgrade neslaganje. Oko toga, kako se zvali oni koji su bili uljane boje, onako, baš su se sjajili puno. Aha. Kako se njih zvali? Uf, ne znam. Baš sam zaboravio, baš sam odavljeno. Nafte. Mi smo gledali nafte. I onda su se pojavile tuftane nafte. Koje smo zvali tuftana naftana. Because, boja. E, problem je bio u tome što, znaš da kako postoji onaj exchange rate, kao, to jest kurs. Da, koji vredi. Tako je. Kod nas smo se dogovorili da je tuftana naftana duplo skuplja od tufte, aha, a oko njih je bila jeftinija. I onda dok smo se, dogovorili oko toga, kao, znači postoji i ekonomski posljedice tog dijalekta. Jeste. Elem, problem sa svime ovime što smo sada pričali je, to su sve zabavni primjeri, ali bilo ko bi izašao u kontekst, recimo, voditelja RTS-a, ipak bi pričao formalnijim jezikom i u stvari te stvari koje izlaze u dijalektima, tipa primjer za psa. Mm-hmm. U Beogradu bi ga zvali ker, možda bi ga u Vranju zvali kuče pre. Da, ja ali svi bismo rekli pas u trenutku kada smo u nekom formalnom. Pa to sam ih htio da kažem, ako bi, jer voditelji imaju pisane vesti, izlazim, znači ako bi samo čitao to što, isto samo svojim akcentom, mislim da bi to bilo okej. Okay. Jer kad gledaš uključenja sa terena, čuješ akcenat. I to mi nekako je zanimljivo, pogotovo ta uključenja sa terena, znaš, čuješ ono kao stvar, ono, daje ti ono na verodostojnosti, kao stvarno sam u Vranje ili u ne znam devic. Ali ono što je meni u stvari bi bilo simbolički dosta bitno je kao ko je anchor, odnosno ko je onaj koji je ono, u glavnom studiju, a to bi bilo zabavno, ali opet razumijem šta je logika zašto je trenutno drugačija, to je ta neka težnja kao unifikaciji, odnosno ono, izgradnja nacionalnog identiteta i tako dalje. Samo kažem, pošto to meni nije baš bitno na mojoj ličnoj agendi, ja bih preferirao da imam pluralizam svih ono stvari koje bi ono
Ali mislim da bi suštinski to dovelo daleko pre do smanjivanja ovog problema o kojoj smo pričali, odnosno mračnoj strani akcenata, zbog toga što kada imaš akcenat ti se odaješ kao stranac i ti... Našli smo neki Vajsov članak koji je onako baš detaljno pričao o profesoru koji je isprozivao. Mislim da je isto bilo na nekom od jezičkih smerova, odnosno negde Na filološkom. Jesi, na filološkom nešto. I kao osoba je ispričala svoje ono negativno iskustvo da je profesor pred cijelim amfiteatrom praktično isprozivao da ne zna da priča, što je ono naravno užasno, ali kažem, mislim da bi na taj način, kada bismo zaista ono prihvatali različite stvari, ono izbjegli taj ono te negativnosti koje se dešavaju, a postoji i drugi način, a to je kako su Francuzi to uradili. Ja sam mislio da će kaže da ukinemo beogradski, ali dobro, može. Ovo je samo malo manje praktičan, a to je da uvedeš kaznu. I ako ismevaš južno-francuski akcenat, možeš da popiješ kaznu. Šta misliš kolika je kazna? To je u evrima, pa 10.000 recimo evra. 45.000 evri, pa se ti ono, igraj kursa. A kako, ko će to da dokaže? Interesuje me kako bi izgledalo to suđenje. Dovedeš ga u podcast da priča o akcentima i onda sačekaš da ismeva južnički akcent. Ne, ali ono kao mogu da zamislim kao on se brani, kao nisam ja ismevao, onda znaš kad ovaj koji ga tuži svaki kaže nešto na svom, on ne može se sustržiti da se ti kaže. Misliš, to je ona scena iz Monty Pythona, kada Cezar saslušava svoje vojnike oko toga zašto im je pobegao zatvorenik Biggest Dickus. Tako nešto. I onda ovaj nastavlja sa... Are you saying that biggest dickus is an enormous problem? I tako dalje. Elem, ajde da pričamo o tome zašto su akcenti se konstantno koriste za komediju, odnosno za ismevanje. I ja bih u stvari počeo tu sa nečim malo kontraintuitivnim. A to je da akcenti u stvari, zbog toga što su znak identiteta, mogu da se koriste i kao totalno fiktivni, odnosno patuljci u svim naučno-fantastičnim filmovima pričaju škotskim akcentom. Gimli u Gospodaru prstenova priča škotskim akcentom. Možda su odatle patuljci. Šalim se, ne, ali to je opet, ja mislim da ima veze sa karakterom. Patuljci, kako bi okarakterisao patuljke, tako verovatno ljudi percipiraju škote. I, znaš, bukvalno... Ali opet vratimo se, znači u pitanju je ono Braveheart, ceo mit sa freedom, mi smo divljacima, mlatimo sekirama i tako dalje. Aha, znači patuljci. Patuljci, ali patuljci su isto hrabri, tvrdoglavi, ne znam, ratoborni. A takođe Legolas kao inače, mislim, Tolkien je bukvalno bio ono i fantasy rasista, pošto ono kao, vilenjaci mogu sve, ovi su, ono, katastrofa. Oni se ne vole, da. A dobro, to je za iz priče, jer su ih, ono, nisu im se, da. Nego, Legolas priča nekim blago britanskim akcentom, malo ga razlačim. Da. Dok je, da, a i pričali smo, sećaš se da smo pomenuli, kao zašto pričaju, ono, engleskim akcentom u svim sredstvima. Svi negativci pričaju, ono, britanskim akcentom, ali to je rivalitet između britanske i američke kulture. I to je problem, pošto mi smo generalno uranjeni u prvenstveno američku, onda i britansku kulturu. I onda, recimo, kada... nama je svima su prijatelji, recimo Friends, nam je neka kao kulturalna referenca koju mi razumemo. Problem sa time je što je dosta tih fora nastalo tako što je prozivanje između starijeg i mlađeg brata te dve kulture, Britanije i Amerike. I to je u suštini, opet, stereotip u Americi za Britance jeste da su uštogljeni, overthinkeri, stari novac, aristokratija i schemers. Neko ko planira konstantno nešto da smuti. Dok je opet kontra stereotip za Amerikance je da su slobodni, glasni, razmetljivi, arogantni, razumeš sve te stvari, i onda iz toga
debeli. Ok, ako su ovo dva stereotipa, koji od njih će bude negativac? Pošto da. Amerikanac mora da bude ono mačo i da pobedi sve, ok, daj ovog drugog kao onaj, outsider. To, uvek je pozitivac onaj koji pravi film, mislim. Ove, tako da da, ali ove, ne završava se tu, zato što recimo Nakita, koja je što je jako zanimljivo, recimo Nakita ima svoj akcenat, ja bih da. Rekao, koji smo svi ukačili, da, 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 bez toga da nam je iko ikad rekao kako se to kaže. Nisi čuo? Nisi čuo. Nisi čuo nikada, ali recimo gonobar, da, znaš da, da se kaže gonobar, ne kažeš tekom gonobar. Da, da, da. Kao golub koji zove da. Konobara neće reći ono na taj način. Tako da, ono, čak i u, kad su samo u pisanoj formi, ono, može da se desi da, da ih, ono, razumiješ. Da, bilo bi zanimljivo napraviti zapravo istraživanje kako ljudi percipiraju taj akcent. I da svako kaže, i da, kao, vidimo da li smo pravo... I onda, pravo, možda... da stavimo Nakitu na RTS da vodi dnevno. Da, da. Jel, ti kažem Nakita, ja kažem Nakita, na primjer. Je, ja kažem ovi Nakita, nego sad mi nešto... Aha, okej. Okay. Aha, možda nekom, kao, znaš, da, da. Reči menju akcente. U genitivu mora da promeni akcent. Pišemo i gramatiku ujedno ovaj, normativnu sve, sve. Nakitskog akcenta. Ove, a također, recimo, Nušić je to radio dosta često. Mm-hmm. Ove, to nisam znao. Imaš, pa ja sad ne, opet ne znam, opet je to nešto što je nekako proisteklo iz teksta. Ja ne znam da li je Nušić da. Možda dok je bio živ instruirao glumce pa se to prenelo po glumcima, ali recimo kada počasni konzul Nikaragve stvarno priča nekim nazalnim akcentom u svim ovim predstavama koje sam ja vidio. Aha. I ono, mora malo da diže nos i tako dalje. Da, da, pitan se da li je to kao, da li to ima neki komični efekt i da li ne, to u službi sve to je komični efekt, znači sve ovo što smo pričali je neki dramski efekt, aha, sad dramski može da ode ili u jednu ili drugu stranu, ali suštini može da završi na, ove, na komičnom. I sad pitanje je zašto su akcenti komični, u stvari. Odnosno, zašto su kursađe mogli da imaju karijeru. To ne znam, to je pitanje, mislim da više za kao naše ono, ukuse i neke, nemam pojma, lupetam sad, ali... Pazi, jedna teorija koju smo našli isto istraživajući ovu temu, jeste da je smešno zbog ekonomske nerazvijenosti, odnosno ti prozivaš ljude koji su ekonomski manje razvijeni nego Beograđani, i to opet vraćamo se na onu priču Varošica od 50.000 ljudi, sindrom kruga dvojke i došljaka koji dolaze sa strane koje u stvari Beograđani prozivaju, a Beograđani pišu tekstove, valjda je poenta. Pa da, mnogo više, čini mi se, ima ono, potencijala za neku komičnu situaciju, to je za neki dramski konflikt, jer ti opet vezuješ za taj akcenat određene karakteristike, kao što su ono, ekonomski status, socijalni, bla, bla, bla. Čak i karakteristike lične, gde ti ako uzmeš nekog sa juga Srbije koji je siromašan, verovatno poljoprivrednik, nije možda previše obrazovan i ne snalazi se najbolje u velikom gradu, i on dođe u BG, tebi je to automatski ono, dramska situacija, imaš konflikt odmah. I ti iz toga možeš mnogo lakše praviš nego iz, znaš, mnogo više, šire nekako da napraviš neku komičnu situaciju, nego, aha, Beograđanin, lupam sad, ali nešto radi i da kupi nešto u prodavnici. Ovaj, meni cela priča sa ekonomskom nerazvijenošću nema baš, ne pije mi vodu. Mm-hmm. U smislu, onda bi trebalo da postoji razlika u komediji između vojvođanskog i južnjačkog, jer kao postoji ono, od već duže vreme razlika u ekonomskoj razvijenosti severne da. I jug dela zemlje. I međutim, vojvođanski je jednako ko se koristi za komediju, samo je pitanje šta je punchline, na osnovu čega ti praviš foru tu. Mm-hmm. A za vojvođanine obično praviš ono, u neku vrstu ono, flagme. Da, i kao isto, to sam gledao da su ljudi pričali, pošto sam gledao šta je ljudima kao smiješno, mnogi su rekli, pored naravno južnjački, ne znam, bosanski, bla, bla, bla. Pa svaki. Kao subotički. I mi je smiješan. Valjda zato što je mnogo malte ne se ne razume. Kaže kao da ona ne kapiraju ljudi što kaže. Ja nisam pričao ni sa kim iz Subotice i ne znam nekog iz Subotice, ali sam pogledao neki klip gde stvarno lik ono, kao baš treba da se skoncentriše da bi ga razumeo. Ne, pazi, fora u tome, svaki humor, postoje sad ono, tri ono, osnovne filozofske teorije humora, ali svaki humor suštinski mora da ima određenu dozu agresije. I recimo, one funny home videos kada ljudi padaju pa se ljudi smeju na to. E,
To je jedna od teorija humora, da humor u stvari implicitno podiže vrednost osobe koja pravi šalu na račun osobe na koje se pravi šala. Tako da sa tog aspekta, ako tu gledamo, onda, ali to radi za bilo koga. U smislu, samo je pitanje onda ko piše scenario, kao što si ti rekao. Mm-hmm. U smislu, onda samo zbog toga što su akcenti znak identiteta, to ti je prečica da kažeš ova osoba je tog identiteta, mm-hmm. i onda praviš fazon na to. Između ostalog, dosta često se u stvari radi i suprotno, odnosno krajnji punchline Tike Špica koji dođe u Beograd je obično da njegova seljačka pamet na kraju nadvlada neku ono formalnu obrazovanost nečega što bi bio pokojni Rane Gutović u mm-hmm. Otvorenim vratima, na primjer. Ili baš sam sad skoro vidio neki klip gde čovjek dolazi sa, kao čovjek sedi sa kozom, ali iz nekog razloga je u gradu, nemam pojma, dobre, nešto. Hilarity ensued u filmu. I dolazi mu Beograđanka sa detetom, ono, sa ćerkom, i pita ga, jeste to kupili u Wild Pet Shopu? Pošto ne prepoznaje da je to koza i tako dalje. I sad, tu znači, opet je ono, igra je identiteta, i mi se poistovećujemo sa likom koji ono, je normalan i zna šta je koza, i prozivamo beogradsku gospođu koja kupuje Wild Pet Shop. Da li onda postoji nešto, da kažemo, neki ono, generalni konsenzus oko toga šta je normalno, šta je prihvatljivo, i da onda to samo je išlo do negde, vup, sad se okrenulo, jer smo ga ono, preterali, i sad je ovo što... Znaš, to s kozom, jer pre bi to bilo smešno i ne bi očekivao da to pitanje od neke beogradske gospođe, nego bi bio, čekao, ju, šta je ovo, a sad je zapravo... Misliš, nekada bi čovjek sa kozom bio u stvari objekt šale, da, a sad je obrnuto, jer kao u drugom, kao da postoji neka ono... Ja mislim da je opet pitanje samo ko piše scenarij. Pa dobro. U smislu, možeš da napraviš jedno i drugo. E sad, ono što ti u stvari pitaš je možda neko ko kalkuliše kako će publika da reaguje na šalu. Možda si u pravu da ljude više mnogo trigiruje beogradska gospođa nego ono, seljak sa kozom. Što je možda i razlog toga što kao retko kad ćeš videti nekoga ko je kao došao sa kozom u veliki grad. Možda, možda si u pravu, da. Međutim, to i dalje ne objašnjava ono, kada je recimo Vranjanski postao ono, jezik komedije, jer sa jedne strane kao imaš po 16.000 puta ih pominjam Vranjanske rabote svake subote, ali stvarno ja retko izlazim na Instagram i to je vazan jedna od retkih stranica koje gledam, ali onda se vraćam recimo Familio B, on priča Vranjanskim akcentom praktično. Pa da. Niški, sad ja opet, to je ono što smo pričali, kao meni je to južnjački, ne mogu da pravi razliku između Niškog i Vranjanskog, ali on je iz Niša, pa kao, južnjački. Pa dobro, mislim, ja kad kažem Vranjanski, mislim na sve to, a razlog što govorim Vranjanski je zato što je Dax je iz Vranja, a onda mi je on ono, prozor u realnost toga i kao bio sam dole igrao ragbi sa njim i tako dalje. Ali recimo zanimljivo je, pošto Sonja je isto iz Vranja, mm-hmm. i onda kada Sonja i Dax krenu da se domunđavaju, to ono, prestane da bude srpski u jednom trenutku, jel? I sad Familio B je također to iskoristio kao, ono, mislim, realno nisu njegove fore toliko smešne kada on ne bi imao taj akcent, jel? Jer onda to ono, stvari, uđe u lik narod, ono, kao ti onda povezuješ da je on neki lik. Tako. To, njegov humor, mislim, i generalno takav slični humor, meni se čini kao da moraš da nađeš baš dobre to da bude u tvom dijalektu, neka smišna poređenja ili neke uzrečice ili nešto što će ljudima da bude kao vrati, šta je ovo, i da to lepo upakuješ u neku situaciju koja isto, ono, i da sve to lepo. Zato meni nekako se čini da ti humor takvih, kako se sad bih nazvao, komičara, recimo, varira dosta. Jer nekad ne može to lepo baš sve da se upakuje, nema možda dovoljno materijala, a neki su mi ono baš... Ali to ima već dugu tradiciju u smislu Tika Špic u Porodičnom blagu, ovaj u Beloj lađi, kako se zove? Da, pa i Slangu. Kako zove? Šojić. Da. A pre toga čak možeš da ideš do Kuće u Čakšire. Da, pa da, ali vidiš, ali Sremac imao i ono Pop Ćiro, Pop Spira, gore, znači to je, samo pitanje je
Verovatno je dosta uticalo tu to serije, drame, nemam pojma. I kao opet je, Beograd je bio ono, centar uvek i tu su ono, pisci, reditelji, svi su tu obitavali, pisali, i kao nećeš da... Ali to je zanimljivo, pošto sad pomenuo i Pop Ćiro i Pop Spiru, u stvari, ako uzmeš Beograd kao centar i kao neku referencu kao za... ono šta je basic humora, odnosno šta je neki baseline, onda je u stvari Vranje najdalje što možeš da odeš. Jer kao, da. Otići do Novog Sada je 80 km, nije toliko daleko, kao možda je u stvari čisto ono, bukvalno razdaljeno u kilometrima, zbog toga što ako sad uđemo u kursa G, oni su u stvari imali nacionalnosti bivše Juge. Da. Kao, i onda je tu sad otvoraš totalno novu vrstu, ono, ono problema, to je u suštini vranjanski i makedonski idu na istu da, ono, da. Komičnu crtu, da. A to je ono neka prosmešnost i pa i to kaže Hrvati idu na neki kao gay da. Vibe. Stalno. Gde su Slovenci ono krajnji? Ne, a Slovenci su u fazonu, dobro je, kao, sad više ne moramo mi da budemo. Da. Pošto recimo imaš taj fazon, kao ja mislim, kad pomeriš baseline, kad pomeriš to gde, odakle ljudi slušaju, odakle prosječan gledalac sluša, recimo tako. E onda kada ideš u Hrvatskoj, mi postajemo Crnogorci, a Slovenci postoje ono što su kod nas Hrvati i tako dalje, da, da, postoji samo ta neka zamena. Samo se ono svičujemo, samo se... Da, što u stvari govori da ono, ništa od tih stvari nije ono ljudi kao percipiraju kao oni su takvi, ne, oni su samo normativno takvi u odnosu na ono gde staviš ono osnovnu crtu, jel? Da, da, da. Vojvođani su bi bili flegmatici, kao to je ceo punchline, ono njima je ravno do Kosova i kao onda... Pa da, jasne. Mislim, ne znam, ja razmišljam kako li je živeti ono, u Ravnici. Jer sad sam primetio kad idem za Kruševac da ima ono, ne, psihološki efekt izvesni da vidiš brda i planinu i da neku dinamiku u pejzažu. Ako ti je sve ravno, stvarno ima ono malo... Da, imaš tu celu teoriju koja ja mislim da nije baš zaživela, odnosno kao ima ogromnih problema kada zaista pokušaš da je primeniš na svetskom nivou, a to je ono teorija da su ljudi refleksija podneblja u kome žive, pa to ono, zbog toga što živiš u ravnoj zemlji generalno se ne uzbuđuješ preterano, a onda se setiš da ono Mongoli koji su provalili ceo ono svet su došli iz stepe koja je ravna i kao well ali nisu mogli konjima toliko da se penju na planine. Opet su živjeli u nekoj ravnici, vjerojatno. Pa da, ali nisu bili chill, to je point. Da, aha, Tila Hunski nije baš bio u fazonu, moja sosa ne bi da ide u pohod, pa bismo mogli malo da odložimo. Yes. Da, da. To je isto ona, to je nadogradnja ona teorija da kao treba da jedeš tu hranu sa tog podneblja, kao ne bi trebalo da jedemo avokado ili šta ti ja znam, nego kao čvarke, to što godinama, ono, vekovima jedeš. Doduša, ovo nema nikakve veze s akcentima sad već, možda. Ali, kad već bacamo razne informacije koje smo našli u pripremi, a nismo znali gde da ih stavimo, ptice imaju akcent. Da, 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 da. Da, što, mislim, kad, znaš šta je fora, razmišljam, ljudi mnogo mistifikuju, ali odvojeni su previše od prirode, u tom smislu da kao ptice i životinje generalno gledaju kao nešto potpuno je povezano s njima. A zapravo su ti mehanizmi zbog kojih se javljaju dijalekti ono prilično logični i možeš i da ih uporediš ono. Mnoge ptice, recimo te ptice koje su prave pevačice, one uče pesmu od svojih roditelja. Vrlo je moguće da pogrešno loše naučiš ili malo neko znaš, drugačije. Odmah ti se stvori malo drugačija pesma. Kad odeš, znači grupa ptica koja živi na jednom podneblju ima svoj neki dijalekt. Kad dođe neko sa strane, malo je drugače. Mislim, to su male varijante, isto kao i dijalekti u principu kad bi gledao, ali imaju razne ciljeve. Ptica može da čak ima, da budu u prednosti ako peva drugačije, jer će da se ističe. Tako da, mislim, to je mehanizmi koji rade kod ljudi, rade otprilike i kod životinja. Ništa tu nije nešto preterano čudno. Nemam pojma. Šta je još bilo tu zanimljivo, da. Pa to, radili su istraživanje, zapravo su ptice zatvarali, to je malo onako surovo,
I od kad su bile male... Ja sam da bio u fazonu, eto, ptice su se ono zalečile sve. Da, da, znači, ne. Ovi zatvarili su kad su male, da bi vidjeli to i sad te koje uče pesmu, oni nisu mogli da pevaju. Nisu mogli uopšte da pevaju? Ne. Zadržali se, to je neko nešto što nije pesma. A ove drugi koji imaju urođena ta neka pesma, one su mogli. Tako da, ono što je zanimljivo, na primjer, vezano za ljude i ptice u isto vreme, je da ptice, recimo, u gradovima i ptice u selima ne pevaju isto, jer se ptice u gradovima trude da nadjačaju buku grada, samim tim pevaju glasnije zapravo, i u drugačijim tonalitetom. Tako da, eto. Možda je to odlična metafora za ovaj naš podcast, odnosno kad su nameštali zvuk, bili su u fazonu Goran i u fazonu bla, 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 a sada je u fazonu... Ti si iz grada, ja sam kao dečko iz Kruševca. Ti u bloku ako ne urlaš, niko ti neće čuti. Ja, znaš što mi je palo pamet isto, o tome nismo pričali, a to je kako, da li postoji, da li su akcenti seksi i koji su akcenti seksi, a koji nisu? E, jel sad pričamo o tome u opštoj kulturi ili pričamo o to zaista, pošto to su dve različite stvari. Pošto Pepele Tvor priča francuskim akcentom i trebalo bi da je veliki zavodnik, da. A to je ono sad izloženo komediji. I recimo kao devojka koja je dobila, koja je skoro dobila, bila druga na Euroviziji, imala francuskinja sa pesmom, ono, između ostalog, iskopali su da joj deda... Čekaj, pa da, Vola, tako se zove pesma. Ona je ovoj poslednji Euroviziji, Vola. Da. I, bože, kako se ti zgovi. Vola. U svakom slučaju, ono, činjenica da je ta pesma na francuskom je meni veliki deo njenog izvođenja, u smislu da, zato mi je privlačna ta pesma, ali, ono, da neko, znaš, ne mogu da zamislim da bi ikome danas bio onaj klasični francuski zavodnik, da bi to zaista nekome bilo seksu. Ali vidiš, tu onda imaš drugu dimenziju, a to je zapravo pol. To jest, neki po meni, isti akcent može da bude seksi ako je žena, mislim, ako je žena izgovara. A to je zato tih stereotipa koje pripisujemo samom akcentu i sad ako ono, ljudi pripisuju crnogorskom akcentu ono, mačizam i ono, obično zamišljaš neku kršnu osobu i onda kao kada čuješ to na ženi, onda ti imaš određenu disonancu. Ali, viš, baš sam hteo da pomenem crnogorski, jer mislim da je možda crnogorski jedan od primera gde mogu da vidim da je seksi i kad ga muškarci pričaju i kad ga žene pričaju. Jer, pazi, možda si ti poda, možda si samo voliš jake žene, pa to, a ovaj pod B možda i ono je sve, ono, rod je spektrum i kao ti si se negde pogubio po tim ovim stvarima. Ja se zaljubljam u akcenat, pre svega. Tako je, da. Da, ne, ono. Ne, pa, ali gledao sam nešto po netu, šta ljudi pričaju, uglavnom ljudi, mislim ljudi sad, kao da nije to, ne znam, neka opsežno istraživanje, više su to formi, ali kao, kažu da im žene iz zapadne Srbije zvuče najviše seksi. Dok, na primer, južni, da je on ne toliko. I da ne, znaš. Mislim da je opet, znači dve stvari su tu bitne. Jedna je gde je baza iz koje radiš, u smislu, opet ću uzeti Hrvatsku kao primer, ako se pomeriš u Zagreb, onda je, ono, onda ti srpski akcenat postaje maskulinitet, a to onda kod određenih žena može biti smatrano privlačno, a recimo onda se pomera kao slovenački akcenat postaje feminin, recimo, a u Srbiji bi ono, hrvatski akcenat bio feminin, pa onda Hrvatice kao se zvaže da imaju nekada kao seksi naglasak. Tako da u suštini, opet je sve stvar te reference i kao šta su ti stereotipi koje mi ono, pripišemo ovaj, tim akcentima. Pa to, da, eto, nemam pojma. Meni, razmišljao sam, ono, definitivno po tim nekim forumima ljudi pričaju da kao južnjačkim nije nešto i to, ono, naš, kruševački. Da li postoji kontra u odnosu na komediju, kao što je komičniji akcenat, to je manje seksi? Manje seksi, pa verovatno da. Hmm? Ja mislim da. Mada, na primjer, opet sad mi opet crnogorski pada, gde crnogorski je i može da bude i komičan, i kao... Da, ali razmišljam se baš o Vranjanskom koji je od svih akcenta, svi akcenti koji smo pričali mogu da se koriste generalno kao da budu
kao mogu da budu neka komedija, ali realno vranjanski je najčešće korišćen i obično ga čujemo samo u tom kontekstu. Pa da, nekako kad, a ja kad bih upoznao devojku koja je iz Vranja, nekako ih imao odmah stav kao da je ortak, ne znam. Ali se sjećaš ove Katarina Radivojević, tako beše zove, iz Zone Zamfira? Da. I onda kad ona onako prkosno odgovara... Ali znaš da nije iz Vranja, realno. To je meni uvijek bilo, taj film, bio sam u fazonu, kao, nisu mogli nađu glumce kao odatle, baš se nekako vidi u filmovima. Bio sam u zonu, jedino Nikola Đuričko super odglumio, jer on jedine akcenat, ovi svi su ostali kao nešto, glume neki akcenat. Mnogo je teško sigurno da prisvojiš. To, pa mnogo je teško i biti seksi, pazi. Pa, ako nisi. Da. Ne bih znao. Elem, zanimljivo je u stvari da ako je onda to tačno, to znači da ti možeš da izgubiš akcenat u slučaju da bismo bili dovoljno veliki monstrum i da neke ljude zatvorimo kao veoma male, da onda bi izgubili akcenat. Ali nije to jedini način da izgubiš akcenat. Recimo, najlakši način da izgubiš akcenat je da pevaš. Kao svi pevamo na isti način, niko ne peva sa svojim akcentom. Melodija ona preuzima akcenat. I onda, recimo, meni je za to glavni primjer bijelo dugme. Mm-hmm. Jer ne možeš da kažeš belo dugme. Ja se to tada kažem, kad si rekao pevaš, meni, ja imam tendenciju da kad pevam pesmu, ako nekako mi uvijek vuče malo na ijekavicu. Bez obzira da li zapravo. A to je zato što si preživeo srednju školu. U tom, tad kad jesam. Da ću poznao, lale su cvale zbog nje. A i nekako lepše, to isto, to smo pričali kad smo se spremali, kao meni je nekako pesma ima više malo duše kad se peva nekako ijekavicom. Te neke kao, znaš. Nego kad pevaš, nekako mi isprazno dela. I ijekavica mu daje dodatnu neku muzikalnost jeziku, čini mi se. Mislim da je to opet signal identiteta, odnosno, znaš za onu priču kako su u američkoj kulturi crnci imaju magične moći. Aha. I kao postoji taj arhetip ono magičnog crnca koji se pojavi nekada. Ja mislim da mi imamo tako nekog šamana iz Bosne koji priča i jekavicom i taj lik zna istinu. I onda kao kada ti on otvori dušu, a u stvari je ono Željko Bebek koji kao ga izvuče, ti si u fazonu pripisuješ tome neko dublje, mističnije značenje nego što bi kada bi ti to otpevo, ne znam, Relja Popović. Da li je to zbog toga što zapravo je to za tebe neka vrsta egzotike? To moguće, je, znaš, da. Kao nešto, kao uf, on mora takođe, da... Takođe, da, možda je zato što određena, ovo nije baš nije iz mojeg milija. Razumem, ali ima nešto. Ja sad ima... putujem daleko. A to nešto da. Je i ili j. Da. To jest i j ili j. Ili kada uzmeš pa slušaš ove klape ili Gorana Karana pa da, Dalmatinci. Ti sliče. Što kao? Kako je ovaj čovjek... Znaš ti kao, dođe i kaže, Anđele ti sliče i kao u Beogradu, kao, šta liče? Kome ti li... Da. Možda smišljamo... Izvinjam se, gore for. E, ali pre nego što sad pređemo, ja isto moram da branim svoj akcenat, jer mislim, to jest da reč rakija ne bi trebalo da se priča ikako drugačije. Samo to da kažem. Jer neko kaže rakija, to mi zvuči kao da si... Ne znam, izašao u klub i kupio medovaču za 600 dinara. Ja sam čovjek, pivski čovjek, tako da neću da se Tu se slaže, to je pivo tu nema razine. Ali recimo, Hrvati imaju to i zove se medica. Mhm. Mora da ima nešto. I ali bukvalno je kao medic, rakija dođe i lupi ćušku medici i kaže sej dobro, bukvalno da, taj faza. Tako nešto. Ali takođe, u kontra tvome, kada je i, ako je na i akcenat, onda ne možeš da zarolaš baš r toliko. Da. Jer, kao razlika između rakije i rakije. Rakije. Ali to je k, i, ja. To je nešto kao kažeš, iš. Ili znaš kako ga zovu u Turskoj? Raki. Da. Pa tu je Raki. Hajde da napravimo onda neku presudu. Šta akcenti govore u stvari o ljudima? Uf.
Pa ne znam. I u meni je ono i dalje u glavi to odakle si. Mislim... Ali pošto imamo i sociolekt, znači ne. Ne da. Samo odakle si, nego ono, to je jedan od signala identiteta koji je veoma kompleksna stvar i nije samo vezan za akcenat, nego ono, identitet sklapaš iz mnogih drugih stvari, ali takođe taj identitet ne mora da nosi obavezno i sve drugo što ide iza njega, da. U smislu ako se prikažeš kao određena vrsta stereotipa, to ne znači da obavezno nosiš i sve i ostale, druge da. Stvari. Pa to je ono, da, meni je interesalo kao, ajde kad ti i ja pričamo i kad pričaš s ljudima koji imaju drugačiji akcent od tvog, jel možeš, jel, znaš, to je kao neka buka koja ti stoji tu i malo ti smeta da zapravo suštinu toga što neko priča, ono, ne prihvatiš, ali jest. Da čuješ zapravo i da to kao... Postoji smetnja sigurno, ono što treba da promenimo je ne treba da očekujemo da će sve da se prilagodi nama. I opet mogu da se vratim na primjer engleskog i debate. Mi smo sa ovog podneblja obično dosta tečno govorimo na engleski u odnosu na azijske zemlje, na primjer. Azijske zemlje imaju problem u tome što su strukture njihovih jezika su drugačije i kao oni naglašavaju reči, izgovaraju drugačije. Mi imamo bar taj isti indoevropski koren, tako da naše pevanje, odnosno naši akcenti su dosta slični, a kada imaš jezik koji je baziran na jednom slogu, pa sve je jedan slog, ono ti, ta, ha, ti kad treba da kažeš nešto na engleskom, water, ti ga kažeš wata. Da. I jako ih je teško razumeti kada se prebace na engleski. Međutim, ono što sam ja naučio iz debatovanja jeste, to ne znači da oni obavezno ne iznose kao veoma pametne stvari koje ti u stvari želiš da čuješ. Ako smo se već svi našli, to ne znači da svi, kao što ja ne želim da pričam oksfordski, tako i neki Japanac ne želi da priča neki amalgam ono američkog koji svi u stvari koristimo na tim takmičenjima, nego je poenta u tome da svi treba da ubacimo u čip, da treba da se potrudimo da različite ljude skontamo i da ne očekujemo da imaju ono iste akcente kao mi, nego da se potrudimo i mislim da je to na kraju dobro i kognitivno za osobe, u smislu da ono vežbaš empatiju i da ono malo pokreneš vijuge, da ti nije svaki zvuk isti, nego da i različite zvukove možeš da prihvatiš, obradiš i razgovaraš sa njim. Ma da, definitivno. Mislim, ono, to se pomenuo debatu, to opet podrazumeva neki ono kontekst gde zapravo su svi donekle žele da čuju šta drugi hoće raditi. Ono, pomislio sam, recimo, na u saobraćaju kad bila situacija ono, neprijatna, izašao ti lik i na nekom ono, akcentu ti rekao, ne znam ja šta, da li bi tvoja ono, reakcija bila da ga, ono, ne znam, da ga opsuješ ne moramo, na... Ne moramo ništa ni da... Znači, ono, to već postoji. I zove se Pančevac u Beogradu. Znači, kad vidiš pančevačke table, kao beogradski vozač, tvoja sveta dužnost je da trubiš i maltretiraš Pančevca. I kao postoji taj fazon zbog toga što Pančevci kao su često u Beogradu, najbliži grad. Da. A takođe uče da voze u Pančevu, koji nema gužvu, nema Slaviju i tako dalje. I onda postoji taj stereotip opet pančevačkog vozača. I opet, to je ono, možda i zaključak vezan za komediju. Ja recimo mogu da napišem vic ili neku ono, komedijski scenario vezan za pančevačkog vozača, ali negde mi fali ipak taj deo da se uverim da svi koji slušaju kapiraju šta je zapravo. Kapirali da je to samo fora. I kao ne znači da kao zaista ću da ono, idem i da maltretiram koji imaju pančevačke table, iako hoću obraditi informaciju, recimo kao, aha, ovaj je lik iz Pančeva, kada ću to primetiti. Ali pitanje je kao šta ću u tom trenutku, kako ću odreagovati, iako moja komedija bi dovela do toga da više ljudi maltretira pančevačke vozače, onda bi se osjećao kao da ne bi trebalo više da pišem. A to je, ja mislim da to ima veze, sad, ta fora sa humorom i ono kako ljudi to shvataju, posebno jedna ono, priča, ali mislim da ima veze sa empatijom i sa poistovećivanjem, jer ako ti zapravo u toj situaciji se poistovećuješ sa likom koji bi izašao i ne znam šta uradio. Ili, znaš, kao možeš da vidiš tu situaciju i ako ti to ne bi uradio.
A mislim da dosta ljudi to ne može da ukapira. Ja nekad, mislim, tu su ono i rasističke fore i humor, ono, crni humor i znaš ti ako napraviš ono, neku foru koja je malo, ljudi odmah, znaš, vezuju to za tebe, a zapravo ti se koristiš nešto što postoji samo da napraviš neku komičnu situaciju, to je to. Da, ali opet, ono, humor zbog toga što ima određenu dozu agresije koju svi prepoznajemo, nije obavezno sasvim slobodno. Mislim, da, ti kao osoba koja pravi šalu moraš da budeš svestan da nekada neki ljudi neki ljudi su u dovoljno podređenom položaju da nije okej ismevati ih. Znači, recimo, primjer za to je u stvari u poslovnom svetu postoji, a to su, znaš, oni šefovi koji su, ono, čine da je svima, čak postoji to kao trope, u smislu, ono, svi znate tu scenu iz komedije, gde kao šef pravi foru, I svi moraju da se smeju, a svima neprijatno. A razlog zašto im je neprijatno je kao smijeli bi se na istu tu foru da je kaže praktikant, na primjer. I onda, to je ono što, znaš šta je u stvari sad odličan primjer za to je bio sad skoro? Ovaj Belgijanac sa štrumfovima. A, da. Koji da. Je... Koji je rekao Srbi i Belgijanci. Ne znam, zaboravio sam ko je. Uglavnom, dobro. On je generalni direktor neke od velikih fabrika. Nije kaže Železar, ili tako nešto. Ja bih rekao da je Železar, ili tako nešto. Belgijanac koji je na svom Facebooku objavio šest malih štrumfova i figuru srpskog seljaka koji kao komanduje štrumfovima. I sad, ono što, šta se desilo, digla se prašina kako on to proziva nas, onda je on pokušao da objasni kako na samoj slici Srbin komanduje štrumfovima, znači nije nikoga uvredio, čak suprotno, kao da nam je više moći u toj fori, ja sam u fazonu ovaj čovjek apsolutno ne konta kao percepciju humora, kao ti si u stranoj zemlji, na veoma visokoj poziciji, u tom trenutku, humor is not for you, dude. Da. Kao, ono, taj deo se završilo, ono, postoje trenutak kad si mogao da se baviš, ono, improv komedijom, izabrao si da postaneš CEO Železare u zemlji na, ono, na obodu Evrope, nemoj da pušavaš više. Da, to kapiram, jasno. Zato što, ono, ti, ono, on ne može iz svoje pozicije, ne može da ima slobodu da napravi, da bi drugi ljudi razumeli to. E, slično tako, u stvari, se dešava sa svim tim vrstama humora koje su onda problematične i ono što se dešava sada je kao jako brzo se menjaju odnosi snaga i recimo Jay Leno je odličan primer za to dalje koji je jako dugo bukvalno ono, imao je ceo deo emisije koje je posvećivao Moniki Levinski i kao danas kada vidiš te fore dosta si uzmano, ona je malo prođe, nema šanse. Pa ne, više se kao lično ima šanse, kao malo, gadno. Ali to ostaje za neku narednu temu, odnosno temu humora, ili tako? Što ne, to je, ono, to je za neki, trilogiju neku, iskreno. Možda. A ako se vama dopala ova priča, zapratite nas na našem YouTube kanalu ili bilo gde pratite podcaste. Barem jednom nedeljno izaći će epizoda koju ćemo jednako štreberski da se posvetimo, analiziramo neku temu iz oblasti komunikacija. Ili zaređajte neke naše stare epizode i proberite ono što vas interesuje od tema. Stvari o kojima pričamo ne zastarevaju toliko brzo, tako da i dalje možete da pogledate neku epizodu od pre godinu dana i da se super zabavite. Recimo, slično ovoj epizodi preporučujem Zašto toliko pričamo na engleskom, što je epizoda koju smo i par stvari ponovili iz nje, ili recimo epizoda o igrama rečima, gde smo pričali o tome da li su igre rečima cool ili cringe. Vi slušate Žiško podcast.